Sve vas srdečno pozdravljam ovog subotnog prepodneva i hvala Bogu na ovoj prilici i mogućnosti da budemo u domu molitve. Naše današnje razmišljanje nosi naslov Kako izgubiti bitku. Zar je to tema o čemu trebamo govoriti? Biblija nam govori kako pobediti i koji su sastojci i potrebi da bi se pobedilo. I u ovome svetu pozitivna psihologija govori kako pobediti, kako izvojevati pobedu nad nekim neprijateljem, pa koliko on slab ili jak bio. Kako onda mi govorimo kako izgubiti bitku? Verujem da ste svi čuli ovu rečenicu, ako kadiš pobediti, ne smeš izgubiti. Tako, ako misliš da pobediš, ne smeš izgubiti. Želeo bih da na osnovu jednog primera iz Starog Zaveta odgovorimo na ovo pitanje i verujem da će to pomoći u razumevanju velike borbe između dobra i zla. Nakon Mojsija vidimo Isusa Navina koji je vodio Boži narod Starog Zaveta. Nalazili su se na ulasku u jednu novu obećanu zemlju koju su trebali da nasele, u kojoj su trebali da žive, u kojoj su trebali da predstave Boži karakter. Dešavale su se različite stvari o kojima možemo čitati u knjizi Isusa Navina. U prvih nekoliko poglavlja vidimo veliki napredak, veliki uspeh. I verovatno i to deo onog savjeta kojeg su dobili na početku, koji kaže neka se ne rastavlja od usta tvojih knjiga ovoga zakona, nego razmišljaj o njemu dan i noć, da držiš i tvoriš sve kako je u njemu napisano. Jer tada ćeš biti srećan i tada ćeš napredovati. I zaista, sve je bilo dobro. Međutim, mi živimo u jednom svetu gde, kao hrišćani, verujemo da postoji Bog, ali da postoji i zlo. Da postoji greh. Da postoji virus koji razara. Svetoga pismo naziva greh. I govori nam kao nečemu što se mora i treba izbeći. U 7. poglavlju knjige Isusa Navina pronalazimo jedan događaj. U 6. smo govorili o Jerihonu, bio je jedan grad koji je Boži narod osvojio. Znači, ovo je bilo ratno stanje i bilo je potrebno ostvariti određene ciljeve. Osnaženi ovom velikom pobedom, šta se dešava? Kraj 6. poglavlja kaže, i Gospod beše sa Isusom i razglasi se ime njegovo po svojoj zemlji. I sve bi bilo u redu da nema onoga ali. 7. poglavlje počinje stihom ali. I kada se kaže ali, kao da sve što je bilo pre toga nekako pada u zaborav i očekujemo šta je dovelo do neke promene. Šta se to zaista dogodilo? 7. poglavlje kaže, ali se ogrešiše sinovi Izraeljevi o prokletilju, jer Ahan, sin Havrije, od plemena Judina, uze od prokletih stvari, zato se razgnjevi Gospoda sinove Izraeljeve. Šta se dogodilo u 7. poglavlju? Isus Navin kao vođa naroda šalje izvidicu i šalje uhode da pogledaju jedan grad koji je bio mali, ali strateški vrlo značajan i kojeg su trebali uskoro osvojiti. Zvao se Gaj. Uhode su se vratile, oni su doneli dobre vesti. Taj grad nije bio velik, nije bio snažan i bilo ga je lakše osvojiti nego neki utvrđeni silni grad. Znamo šta je štitilo gradove u tom periodu istorije. Snažni, debeli, jaki zidovi. Vidimo da danas nikakvi zidovi ne predstavljaju problem ako je oružje mnogo jače i ubitije. I rekli su, kaže, do 2000 ljudi ili do 3000 ljudi neka idu i osvojit će Gaj, nemoj truditi svega naroda jer je njih malo.
dobre vesti za jednu vojsku i za jednu armiju. Protivnika je pao. Kada neko zna i misli da je protivnik slab, šta onda čini? Onda ne daje svoj maksimum. Ja se uvek sećam olimpijskih igara, kada su Sjedinjene Američke Države poslali ne svoju najjaču ekipu, nego studente. Šta su imali u vidu? Mi smo toliko jaki, mi smo toliko moćni, da će i ova studentska ekipa mladih momaka, možda ne studentom, ne iskusnih, uspjeti sve da pobedi. Veliko samopouzdanje, velika sila, međutim, šta se dogodi? Verujem da ste vi obavljali neke poslove ili neke aktivnosti i rekli ste sami sebi, sve će ovo brzo biti gotovo, do ručka, već sam kući. Međutim, neke stvari se nekada potrebu u kontroli. Nekada znamo šta je uzrok određenih pojava, ali u ovom događaju možda ljudi nisu videli i nisu znali šta je uzrok svega toga. I četvrti stih kaže, i otide ih onamo iz naroda, oko 3000 ljudi, ali pobegoše od Gajana. 2-3 hiljade ljudi je otišlo, oko 3000, ali tako, međutim, pobegli su. Da li su oni koji su donosili vesti, koji su bili u izvidici napravili pogrešnu odluku? Ili je nešto drugo bio problem? Gajana nije bilo puno. I kaže, Gajani posekoše ih do 36 ljudi i goriše ih do brata Dorino Savamira i pobiše ih na strmini. I rastopi se srce u narodu i posta kao voda. Ovaj izraz rastopi se srce u narodu i posta kao voda se nekoliko puta spominje u prvih 6-7 poglavlja knjige Isusa Davida. Prvo spominje se kada je velika vojska obilazila Jerihon i stanovnici toga grada, njihovo srce je bilo kao voda. Znači, potpuno su bili u strahu. I na još jednom, u petom poglavlju, prvom stihu takođe se govori. Znači, nešto što je bilo toliko jako saguvereno, više je bilo nikakvo. Nije bilo hrabrosti. Očigledno da se nešto čudno dogodilo. A Isus razdire haljine svoje, govorimo o Isusu Davidu, i pade lice na zemlju pred kovčegom gospodin. I leže do večera. I oni starešine izveljeve i posuše se prahom po glavi. Nešto se dešava. Šta učiniti? Kada ljudi imaju problem, obrate se gospodu. Kaže da u rovovima nema ateista. U takvim trenucima svi ljudi veruju da postoji neko i da postoji nešto. I vidimo ovaj Božji čovek, ceo dan je pored kovčega, boli se, straži i govori tri stvari. Sedmi stih. Jao, Gospode Bože, zašto prevede ovaj narod preko Jordana da nas predaš u ruke Amorejcima da nas pobiju? Odašća smo ostati preko Jordana. Šta ho kaže? Mi smo došli ovde verom, mi smo mnogo toga videli i čuli, ali zar smo došli da imamo, da ovako završimo? Osmi stih kaže, jao, Gospode, šta da kažem kad je Izrael obratio pleći pred neprijateljima svojim. I treće kaže, čuće Hananeji i svi stanovnici te zemlje i sleći će se oko nas i strebit će ime naše sa zemlje. Kada znate da je neko ranjiv, nije potrebno mnogo da bi se konačno dotuka. I upravo to kaže Isus Davidu. I šta ćeš učiniti od velikog imena svojega? On ne samo da je zabrinut za Boži narod, nego i za Božje ime, koje će se na ovaj način obalovažavati i bit će pospeh drugim narodima. Međutim, nešto kasnije, u 10. stihu kaže Gospod, a Gospod reče Isusu Davidu, ustani, šta si pao na lice svoje? Ne znam koliko se ovakvih ili sličnih događaja dogodilo u Bibliji, da se Gospod obratio i rekao, nemoj više da se boliš, nemoj više da ramišeš na takav način.
dosta teologije. Možda i u ovom trenutku Isus sam je bio spreman da osluša nekoliko dobrih propoveti, nekoliko nadahnutih motivacionih reči. Međutim, nije uvek vreme za to. Čitamo 11. i 12. stih koji nam govori i kaže uzrok svega ovoga. Zgrešio je Izrael i prestupio zavet moj koji sam im zapovedio. Jer uzeše od prokletih stvari i ukradoše i zatajiše i metuše među svoje stvari. Sad ću čitati tekst iz jednog poglavlja pre. Pre nego što su osvajali ovaj veliki silni grad Jerihon, dobili su jednu zapovest. Ali se čuvajte od prokletih stvari, da i sami ne budete prokleti, uzevši što prokleto. I da ne navučete prokletstvo na oko Izraeljev i smetete se. I odnosno određene instrukcije. Znači, postoja je jedna zapovest koju su dobili i očigledno kad smo sada čitali ovaj tekst da je neko prekršio zapovest. Ovo nas ponekad podsjeća na ono što čitamo na početku Svetoga pisma o Adamu i Evi. Sve je bilo slobodno, sve je bilo na dohvat ruke, osim jednog drveta. Drveta poznanja dobra i zla. Zar je moralo da postoji to nešto što će biti u delokrugu i na vidiku Božjem narodu, što će možda dovesti do ovakve velike tragedije? Zgrešio je Izrael. I 12. stih kaže, zato neće moći sinovi Izraeljevi stajati pred neprijateljima svojima, pleći će obraćati pred neprijateljima svojima, jer su prokletstvo. I završava se 12. stih koji kaže, neću više biti sa vama ako se ne reši tog problema. Na mnogo mesta u Svetom pismu imamo kada Bog kaže, ja ću biti sa vama. Ja sam vaš pomoćnik, ja sam vaša uteha, ja sam vaša zaštita. Kada bismo brojali, takvih stihova ima zaista mnogo. Međutim, centralni tekst ovog 7. poglavlja kaže, evo zašto. Zato što ja neću biti sa vama više. I tako stvari teku dalje, imamo priliku da upoznamo zašto se to tako dogodilo i ko je bio uzrok ovog prokletstva. Kao da Bog ne može da blagoslovi ono što se ne može i što se ne da blagosloviti. Verujem da u životima svakog od nas postoji nešto, neki greh, nešto što je daleko od očiju javnosti, nešto što je možda skriveno, a u čemu se krije velika opasnost. Kažu da se na horizontu može vidjeti samo jedan deo ledenog brega. 9/10 se krije ispod površine. Opasnost skrivenih stvari. I imamo odgovor šta se dogodilo. I u ovom događaju niko drugi nije znao ko je nešto učinio i vidimo da je bio jedan period kada su ljudi mogli da preispituju svoje srce i da se spreme na susret sa Gospodom. I vidimo da se nešto dešava. I prvo bila je, da tako kažemo, jedna porodica, iz porodice Judine je Gospod ukazao da je neko iz te porodice nešto učinio. I kaže porodica Zarina, potom reče da pristupi iz toga doba i tako dalje. I na kraju kaže dogodi se Ahav. Ahav je bio taj. I reče Isus Ahavu, sine, hajde daj hvalu Gospodu Bogu Izraeljevu i priznaj pred njim i kaži mu šta si učinio i nemoj tajiti od mene. Ahav odgovori i reče, istina je, ja zgreših Gospodu, Bogu Izraeljevu i učinih tako i tako. I videh u plenu jedan lep plašt babilonski i 200 sikala srebra i jednu šipku zlatu od 50 sikala, pa se polako bih i uzeh.
jelo je zakopano u zemlju usred bojega šatora i srebro ozgo. Postala je određena vrednost koja je privukla ovog čoveka u osvajanju onog grada o kojem smo čitali, govorili i spominjali u Jerihora. Neki komentatori smatraju da je ovaj plašt bio i da je imao i zlatne delove. Imao srebro, zlatna šipka, sve to uzeo. Kao da je iskoristio neki moment kada niko nije video, niko neće znati, niko neće videti i nikome neće nedostajati. Pogledao je, poželeo je, uzeo je i sakrio. Odlično odrađen posao. Mi ne znamo da li je njegova namera to zaista i bila, ili su okolnosti bile te, jedna prilika se pokazala i bila i on je odlučio da je iskoristi. Sigurno je noć ušao u svoj šator, iskopao, zakopao i kao da se ništa nije dogodilo. Prošao je jedan dan, super. Niko nije posumnjao, niko nije video. Međutim, šta se dogodilo? Čitali smo. Doveli su tela 36 ljudi koji su poginuli u bitci za Gaj. Zar nije moglo nekako drugačije? Zar nije mogao taj čovek da strada u bitci i da se na takav način razreši ovaj problem? Ovaj grešnik nije bio odmah razobličen, otkriven. Pitanje je neko vreme bilo neizvesno. Kao da je narod mogao i imao priliku da shvati svoju odgovornost za grehe koji postoje u njemu i oseti potrebu da ispita svoje srce i da se ponizi pred samim Gospodom. Međutim, usledila je i Božja intervencija. U knjizi Stvaranje patrijarsi i proroci piše: uticaj od koga crkva najviše treba da zazire nije uticaj otvorenih protivnika, nevernika i hulnika, već uticaj nedoslednih Hristovih sledbenika. To su oni koji Izraelu i Boži narodu uskraćuju Boži blagoslov i oslabljuju snage Božeg naroda. Gospod kaže: ja ću te blagosloviti, bit ćeš srećan kad dolaziš i kad odlaziš. Međutim, nešto nije remetilo sve ovo. Tekst u četvrtoj knjizi Mojsijevoj kaže: znajte da će vaš greh vas stići. U narodu ima ona koja kaže: možeš, ali ne možeš dokle hoćeš. Možeš nešto da činiš graš, ali ne možeš dokle hoćeš. Biblija donosi mnoge lepe poruke, govori o Božoj milosti, o Božoj blagodati, o Božoj ljubavi koja je neizmjerna, ali govori i o Božoj pravdi, govori i o sudu koji dolazi pre ili kasnije. Postoji cena za greh. Ponekad je ta cena prevelika. Ovaj čovek koji je učinio ovo i nije poslušao Gospoda, imao je mnogo prilike da vidi velika i silna Božja iskustva u svom životu. Prešli su Jordan, hodao je oko Jerihona, čuo je trube, čuo je i video je pobedu. Pio je vodu iz stene u pustinji. On nije čuo neka iskustva drugih ljudi, nego i sam učestvovao u svemu tome. Doživeo je iskustvo iz prve ruke. Nije dobrovoljno priznao ovaj čovek, nego je bio otkriven. Da li postoji razlika? Kada je Juda izdao Hrista, kao da je on bio otkriven. Kada čovjek priznaje nešto, on je svestan da postoji, da je pogrešio i da traži pomoć i oproštenje od Boga. Greh je veoma ozbiljan. Imali smo izveštaj da je i on i cijela njegova porodica nastradala zbog svega ovoga. Ne zaboravimo da je bilo ratno stanje. Greh utiče ne samo na onoga koga čini, nego i na druge ljude. Htjeli bi to, želeli bi to ili ne.
kada neko popije alkohol i učestvuje u saobraćajnoj nesreći, nažalost, i neki drugi snose posledice lošeg izbora ovog čoveka. Kada činimo nešto što je zlo, mi činimo ne samo nešto protiv sebe, nego protiv svojih milih i dragih, svoje porodice, svoga okruženja, i onda i mnogi drugi mogu stradati i biti na neki način pod određenom kaznom. Sveto pismo na više mesta govori o pokajanju. U poruci Efeskoj crkvi kaže: pokaj se i dela prva čini. Zapamti šta si činio ranije i sada ih ponovo čini. Drugoj crkvi kaže: pokaj se. Crkvi u Tiratiri se kaže: imala si određenu toleranciju prema određenom grehu. Kako izaći iz određene situacije u kojoj se čovjek nađe? Mi ne možemo prevariti Boga. Prva i Jovanova poslanica nam kaže: ako rečemo da greha nemamo, sebe varamo i istine u nama nema. Znači, ovde ne varamo Boga, varamo sami sebe. Ali postoji radosna vest. Ako priznajemo grehe svoje, veran je i pravedan da nam oprosti grehe naše i izbavi nas i očisti nas od svake nepravde. Isus Hristos u Novom Zavetu takođe govori o grehu kao nečem veoma silnom i jakom. I on se koristi onom ilustracijom kada kaže: ako te oko tvoje sablažnjava, iskopaj ga, bolje ti je doći u raj bez njega ili bez nogi ili bez nečega drugoga, nego da celo tvoje telo završi za celu večnost. Šta je poruka ove priče? Nekada je hiruški potrebno ostraniti nešto što čoveku predstavlja neku prepreku za napredak i rast. Vidimo, ljudi su bili previše sigurni i onda se dogodio ovaj mali grad i ova mali neuspeh koji je sve poremetio. Tekst koji smo čitali ima mnogo sličnosti sa Samsonom. Samson je rekao: izaći ću kao pre i oteću se. Ali ne znadijaše da Gospod beše ustupio od njega. To je u Sudije 16. poglavlje. Čovek, kada greh prione za njegovo srce, on ne može da primeti da je Gospod odstupio od njega. Kada smo se poslednji put molili sa psalmistom Davidom: Gospode, ispitaj moje srce i poznaj pomisli moje, jesam li na pravome putu? Novi Zavet govori o ubiranju staroga čoveka i o rađenju novoga čoveka. Kološanima poslanica kaže: jer umreste i vaš je život sakriven sa Hristom u Bogu. Nije lako umreti starome čoveku koji teži zlu, koje teži grehu. Ali tu je radosna vest da je Gospod Isus Hristos dao i platio cenu otkupa za grešni ljudski rod i obezbedio spasenje. I to je radosna vest za svakoga od nas. Na mestu na kojem je nastradao Ahan i njegov dom, poslednji tekst kaže da je tu bila jedna velika gomila kamenja, otuda se prozva ono mesto dolina Ahor do današnjega dana. Međutim, kad čitamo tekst iz Osije, mi pronalazimo istu ovu dolinu, ali nešto drugo se dešava i ona je simbol nečega drugoga. Osija 2.15 kaže: dolina Ahor za vrata nadalja. Gospod preokreće ono što je zlo, ono što je grešno, u ono što je opravdano, ono što je oprošteno. O grehu se ne priča mnogo,
ili nekako u 21. veku nekako želimo li bismo da razmišljamo o nečem lepše. Ali ako ne razumemo koliko je greh strašan i opasan i kolike su njegove pogubne posledice za pojedinca, za porodicu, za društvo, za crkvu, možda nećemo shvatiti važnost iskrenog i pravog pokajanja. I završio bi sa tekstom iz 1. Korinćanima 12. poglavlja. Apostol Pavle govori da smo svi udovi jednoga tela. Svaka zajednica se sastoji iz više delova. I 26. stih kaže, iako strada jedan ud, sa njim stradaju svi udovi. A ako li se jedan ud slavi, sa njim se raduju svi udi. I vi ste telo Hristovo i udi Hristovo. Ovo je važno i za zajednicu. Jer možda nekada ostajemo bez blagoslova. A Gospod ne želi da bilo ko bude bez blagoslova. Sa Božijom vodstvom, Božijom blagoslovom idemo ka obećanoj zemlji, ka Novom Jerusalimu. Hvala Bogu što On želi da izbavi svoj narod, sve ljude koji se iskreno kaju, bez obzira na nacionalnost, boju kože, On ima poruku za svakoga čoveka. Pokaj se, okreni se ka Gospodu i sledi njegov put. Koji je onda odgovor na pitanje kako izgubiti bitku? Odgovor je, prepusti se grehu. Bog to ne želi. Ostavimo na Božoj strani i da njegova sveta reč bude naša uteha, zaštita i pomoćnik na putu u iskušenjima ovoga sveta. Amen.